10:40, poštovani gledalci, nastavljamo sa jutarnjim programom. Na Svečanoj akademiji u okviru proslave Gradske slave uručene su pohvalnice kao i nagrade laureatima ovogodišnjim, a jedna od pohvalnica otišla je i u ruke gospodinu Dejanu Jovanoviću, direktoru omladinskog fudbalskog kluba Topličani. On je ovoga jutra sa nama. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Hvala na pozivu. Tačnije, pohvalnicu je dobio, je li tako? Fudbalski klub, tako, ja sam u ime kluba primio, tako, pohvalnicu. Na čiji predlog ste dobili? Predlog je dao sportski novinar Milan Krstić. Da, ovom prilikom se zahvaljujem na tome i zahvaljujem se gradu Prokuplju i lokalnoj samoupravi, su prihvatili predlog i nagradili naš... Zbog čega ste vi dobili pohvalnicu? Šta je stajalo tamo u obrazloženju? Po obrazloženju je stajalo da klub ove godine slavi 100 godina postojanja i da je klub posle više od decenije ušao u Srpsku ligu i da smo, eto kažem, našim radom, trudom, zalaganjem, čini mi se da smo opravdali ovo priznanje. A koliko vama znači ovo priznanje? Pa mnogo, mnogo, mnogo. To je jedna velika čast i poštovanje. Kažem, svi u klubu su presrećni, počeo od uprave, stručnog štaba, igrača, navijača naših. Dobro, ovo jeste, kao što kažete, čast dobiti sve ovo, ali koliko je i obaveza za neki budući period? Pa velika obaveza. Velika obaveza, kažem, mi ćemo se trudimo da našim još većim radom, zalaganjem opravdamo ovo. Kažem, mi smo, nismo se nadali, ali kažem opet hvala lokalnoj samoupravi i gradu na ovom poštovanju velikom za nas. Koliko je grad dao vama, a koliko vi gradu dajete? Pa, dobro, uzajemno. Dobro, evo, postoji tu neka ravnoteža? Pa, naravno, stvarno, ja kažem, sav ovaj projekat fudbalskog kluba Topličani je radi jedan tim. Tim, naravno, na čelu je lokalna samouprava bez koje stvarno ne bi mogli da funkcionišemo. Uprava kluba, stručni štab, igrači, navijači, naš 12. igrač, stvarno uvijek. Koliko su bitni zaista navijači? Svi kažu da je to 12. igrač na terenu. Da, da. Je li to zaista tako? I to se samo ne kaže, to je stvarno zaista tako. Mi imamo jednu ozbiljno organizovanu grupu navijača. Momci su stvarno u prošloj sezoni koja nam je bila veoma, veoma teška, da kažem, bili stvarno 12. igrač i pomogli su svemu tome. Oni su jedna ozbiljna grupa, ozbiljno organizovana grupa. Verujte mi da superligaši mogu da nam zavide na našim navijačima. Osim što navijaju, oni su, koliko sam čula, skoro organizovali i humanitarnu akciju. Da, da. To su, da kažemo o čemu je reč. Naša navijačka grupa je spoj ljudi sa velikim srcem, stvarno. Oni su za našu malu sugrađanku organizovali jednu humanitarnu akciju gdje su skupili skoro pola miliona dinara za nekih 7 dana i to je stvarno za svaku pohvalu. Odlično. I sad, malo pa ste rekli, igrate u Srpskoj ligi, je li tako? Niste dugo godina bili u njoj, pa kako je došlo do tog zaokreta da sada budete? Evo vidite, mi smo, vratit ću se na prošlu sezonu, onda ja nešto ne volim da se vraćam baš unazad, uvijek gledam napad, ali ovog puta moram samo... Gledajmo da ispričam, znači kako je došlo do tog uspeha. Da, moram da obrazložimo sve ovo, i ovu nagradu, i ovaj. Tako da, prošle godine smo mi prvi deo sezona odigrali, eto da kažem, slabašno. Na polusezoni smo zaostajali za ekipom Kosanice iz Košumlije 4 bodova na polusezoni. I mi smo tu napravili jednu reorganizaciju i u upravi i promenili smo stručni štab, doveli 5-6 igrača i eto, to je urodilo plodom. Ušli smo posle, kažem, više od decenije u Srpska liga je ponovo u Prokuplju i tako. Mislim, fudbalski klub Topličani stvarno zaslužuje to. Ovaj grad, ovi ljudi, ovi navijači zaslužuju to.
desetak dana pred ulazak u Srpsku ligu, verujte mi da je grad živa. Znači, grad je živao za to. Svuda i na ulici i u kafiću i u školi se pričalo samo o toj zadnjoj utakmici Topličina na ulazku u Srpsku ligu. Inače, poslednja utakmica sa kim je odigrana? Pa poslednja utakmica je odigrana sa Moravom iz Ćuprije u Nišu. Ali mi smo tu imali smo pre toga utakmicu u Resavici, u Rembasu, koji je bio naš glavni konkurent u drugom delu. Kosanica je ispala iz trke negdje na sredini drugog dela. Rembas je iz Resavice bio sa nama skoro do zadnje kola u trci, mada mi smo igrali u Resavici. Tu smo imali veliku podršku naših navijača, preko 300 navijača iz Prokuplja. Mislim, za naš klub, za naš grad, to je cifra koja, eto kažem, nije to ni blizu, daleko je. Tako da, kažem, tamo su nam stvarno bili 12 igrač, naši igrači su izgarali na terenu i dobili smo utakmicu sa 2-1 i mislim da je to bila prekretnica tog prvenstva i ulaska u Srpsku ligu. Odakle je stiglo pojačanje? Pa, ovako, mi smo krenuli, 10. jula smo krenuli u pripremni period za novu sezonu, to je za Srpsku ligu. Doveli smo za sad, kažem, prelaz njegov traje do 31. augusta, bez obzira što prvenstvo počinje 18. do 31. znači, mogu da se dovode i igrači. Mi smo trenutno doveli nekih 7 igrača. Svaki viši rang takmičenja zahteva i pojačanje. Mislim, to je sasvim normalna stvar, ja kažem, kao pojačanje iskustvo. Ne iskustvo u vidu godina, nego iskustvo igranja u Srpskoj ligi prethodnih godina. Ja kažem, naši igrači nemaju to iskustvo, 10 godina nismo bili deo Srpske lige. Sad smo tu, ponovo će kostur tima činiti igrači iz Prokuplja i okoline. Kažem, doveli smo 2 igrača iz Kruševca, jednog iz Niša, jednog iz Varvarina, tako da, kažem, nadam se da će šef stručnog štaba Bojan Pećaranin ukomponovati sve to i da će to sve da bude kako treba. Samo bih naglasio da imamo i pojačanje u stručnom štabu. Bivši igrač, već sad bivši igrač Luka Milićević je sada pomoćnik Bojana Pećaranina, pomoćnik glavnog trenera. Tako da, kažem, eto, nadam se, jedan mlad sastav i upravi, i trenerski sastav, i sastav igrača, i nadam se da će sve to da se ukomponuje, da ćemo, da kažem, da ostavimo Topličinu u tom rangu takmičenja, što i zaslužuje. Topličin je dugo godina tavorio i u sportskom, ali i u finansijskom smislu. Obzirom da ste doveli pojačanje, pa to znači da su vam se i financije pokrenule na bolje? Pa dobro, ja kažem opet, vraćam se na početak razgovora, lokalna samouprava stvarno prepoznaje naš uspeh, vidi se i po priznanju, a kažem i u financijskom smislu stvarno imamo pomoć od njih. Mislim, za funkcionisanje dovoljno za sad. Vidjet ćemo u narednom periodu, možda se tu pojavi malo sponzora i to vidjet ćemo, kažem, ne znam, o tome ne bih sad da pričam. Uglavnom, sad naš glavni financijer je lokalna samouprava grad Prokuplje. Što očekujete od predstojeće sezone? Pa očekujem da Topličanin bude jedan stabilni srpskoligaš. To očekam. Znači, neku sredinu terena, što bi naš narod rekao, zlatna sredina nekad i najbolja. Eto, to očekujem. Očekujem da ćemo svi da damo svoj maksimum. Da se dobro spremimo. Ja obično igračima uvek kažem, mene ko igra, šta igra, kako igra, stvarno me nikad nije zanimalo. Ne, nije zanimalo, nego ima ko brine o tome. Trener brine o tome. Ja ih samo molim da se uvek lepo ponašamo prema svima, da ne pravimo nikakve ispade, da budemo kulturna ekipa, da budemo gradska ekipa kao što jesmo. I se držimo sportskog ponašanja na terenu? Pa da, da. Što se tiče prošle sezone, stvarno su prošle polusezone, mogu da kažem, da naglasim polusezone, naši igrači su stvarno bili bez ekscesa, bez ispada. Naši navijači također, što je vrlo bitno, možemo da vidimo dosta gradova, dosta zemalja gdje navijači prave i ekscese, skandale, divljaju, definitivno, znači, ponašaju se kuliganski. Da,
naši navijači su, kažem, stvarno bez jednog eksesa, bez jednog ispada, zato ih ovoliko i pominjem, jer sam stvarno posle dužeg vremena, ja sam je igrao futbal i gledao to pričanje non stop, mislim, to pričanje je stvarno posle, da kažem, posle porodice moja najveća ljubav i hobi. Stvarno pominjem navijače non stop zato što posle dužeg vremena Topličan ima jednu ozbiljnu navijačku grupu, ljude koji, kažem, imaju veliko srce, koji navijaju za svoj klub srcem. Vi imate recimo navijače tu iz Zvezde, Partizana, ali opet su to, iz Zvezde i Partizana su beogradski klubovi, klubovi iz drugih gradova. Oni ovde navijaju za svoj grad, za svoj klub. Oni takođe prate sve sportove. Eto, ja kažem, fudbal je ono što kažu najvažnija sporedna stvar na svetu, tako da, eto, kažem, njima je fudbal možda, eto, da kažem, na prvom mestu, ali oni prate i rukomet i odbojku i košarku, prate sve, tako da su stvarno momci, eto, još jednom bih pohvalio za njihov trud i zalaganje. Sad, u okviru vašeg kluba, da li postoji škola fudbala? Da. Kako ona funkcioniše? Postoji škola fudbala. Mi ćemo sada tu napraviti istu jednu reorganizaciju, kao što smo napravili u prvom timu. Dobro, pokazalo se da je to bila dobra odluka. Pa da, promene su uvek rizične. Promene mogu da budu i na bolje i na gore. Ali kažem... Pa meni se čini da od onog nije moglo gore. Pa dobro. Onog što je bilo do sada. Tako je, tako je. Ja kažem, samo nećemo da se vraćamo više na... Samo sam, eto... Tako da promena samo može da bude definitivno na bolje. Da, samo sam se vratio, da, vratio sam se samo malo na tu prošlu sezonu, eto, čisto zbog tog uspeha da obrazložimo i ovo priznanje od grada. Ja kažem, mi smo, što se omladinske škole tiče, napravit ćemo sad istu jednu reorganizaciju. Zadnjih godina mi nismo imali omladinski sastav, što je što nije za pohvalu. Mislim da ćemo ove godine oformiti i omladinski sastav. A na koji način ćete raditi na podmlatku? Pa na podmlatku, vidite, probat ćemo da malo i marketinški poradimo po našim osnovnim školama, da malo pričamo. Zato da vas pitam, nekada su išli definitivno, znači, ti sportski radnici i obilazili su škole, obilazili su još, ja dok sam išla u osnovnu školu, ja sam do duše bilo odavno, ali dolazili su ti sportski radnici, tražili su talente među decom, znam da su ono obično gledali na fizičkom koje dete, odnosno kom deti tu odgovara koji sport. Hoćete li vi to raditi? Vidite, vremena se malo menjaju u tom pogledu. Sada imate vi školice sporta u koje je moje detisto pohađalo, školicu sporta gde stvarno rade stručni ljudi i gde oni otprilike i vide za koji je sport, koje dete, tako. Mislim, tako da, kažem, mi ćemo i to ćemo raditi, pričat ćemo sa našim trenerima, da obiđu malo škole, da vidimo koje dete, zašto da li je neko zainteresovano za fudbal, jer, kažem, nikad se ne zna. Čak i te mlađe kategorije nekad ne pokažu nešto što se desi kasnije, nešto što neko dete uradi nekim svojim radom i trudom, zalaganjem uradi kasnije. Kažem, mi ćemo imati sigurno stotinak člana u omladinskoj školi, što nije mala stvar. Što nije mala stvar, ja kažem, retko koji klubovi na jugu Srbije mogu da se pohvale time. Znači, imamo Cicibane, imamo Petliće, imamo Pionire, Kadete i sada, kažem, nadam se omladince, da ćemo imati omladince ove godine. Dobro, ovaj Ciciban, od koliko je to godina? Pa Cicibani su od nekih 7 do 10 godina. Aha, taj period je najbolji verovatno za početak treniranja? Eto, kažem, neki osnovni koraci. Oni se ne takmiče, oni samo dođu, uče neke osnovne korake, prijem, predaje lopte, ponašanje na terenu, ta koordinacija na terenu. Tako da, meni je mnogo drago kad njih gledam. Verujte mi da je ovde na stadion samo da ih gledam, sedim po sat vremena, njih gledam. Oni su simpatični, mi gledamo stvarno da im napravimo uslove njima posebno, znači oni uvijek treniraju na glavnom terenu, tamo gde je trava mekana, zbog same te njihove, zbog njihove godine. Kada, znači, radite sa podmlatkom, verovatno razmišljate o tome da će oni jednog dana, jel tako, preći da igraju u fudbalski klub Topličani, kao profesionalci. E sad, mene interese, jel se molite Bogu da ih prodate ili da ostanu tu u klubu? Šta više klubu odgovara? Da prodaje igrača i da uzme novac ili da ostane dobar igrač u klubu? Pa vidite ovako, mi smo još uvek
da kažem, mali klub za tako nešto. Mislim, mali klub. Mi smo sa tradicijom veliki klub, kažem, sa postojanjem i to, ali... I to znači da veći klubovi nisu zainteresovani za naše igrače? Pa ne, obično roditelji posežu za tim, u tim nekim omladinskim kategorijama da, eto, vode svoju decu za Niš ili tako negde, što mislim, lično mislim da je greška. Treba se malo konsultovati sa trenerima, sa sportskim radnicima. E, ili inače to pravi problem vama? Pa ne. Formirate igrače i onda on jednog dana, mislim, ode. Pa dobro, ne, vidite, ako ja kažem, ja želim svakom našem detetu uspeh, znači svakom. Što se nas tiče, mi nijedno dete nismo zadržali. Znači, svako dete koje je htelo da ode, mi kažemo, može, zvolite, odi. I uvek kažem, uvek su ti vrata otvorena. Znači, ovaj klub nije ni moj, nije ni predsjednika kluba, ovaj gradski klub, to pričanje uvek ostaje, mi smo promenjiva stvar, to pričanje uvek ostaje, ta djeca uvek mogu da se vrate tu i da igraju. Kao što evo sad imamo ovaj par povratnika koji su otišli, probali, Bože moj, nisu uspeli, ali opet su, mislim, nisu uspeli u nekim većim rangovima takmičenja, opet su tu, to su naša djeca, opet su tu došli, vratili se i igraju. Vaš klub je, inače, jedan od retkih sa dugom tradicijom od 100 godina. Ove godine obeležit ćete 100 godina postojanja. Na koji način? Pa evo, prva utakmica u Prokuplju je odigrala 9. septembra 1919. daleke godine. Sa 100 godina postojanja vrlo malo klubova u Srbiji može da se pohvali, čak i u bivšoj Jugoslaviji. Tako da ćemo mi, ja ne bih sad da otkrivam tu celu ceremoniju, ali uglavnom biće jedna prijateljska utakmica, imat ćemo i mi svečanu akademiju, proslavu i tako. Uglavnom, obeležit ćemo to u mesecu septembru, verovatno, kako dolikuje fudbalskom klubu to priče. Na čelu ste kluba, što pretpostavljam da znate istoriju, ili tako, znate odlično istoriju kluba, pa ko su bili najbolji igrači koji su, eto, obelili obraz Topličanina kroz sve ove godine? Pa dobro, vidite, ako ja sad stvarno ne bih imena da im prošlo... Zašto? To su naši Prokupčani. Dobro, prošlo je mnogo igrača, mnogo godina. Ja kažem, mi ćemo za tih 100 godina imati jednu komisiju koja će da odredi ko je najbolji igrač svih vremena i ko je tih najboljih 11. Ja sad ne tražim da mi kažete jedno lice, ali više njih. Znači, ko su ti poznati Prokupčani koji su igrali u klubu koji su bili odlični? Da, prvih 11 tih, mi ćemo to, tako ćemo to, da na toj manifestaciji ćemo da odredimo sve to. Kažem, ne bi sad nikog da izdvajam, stvarno ne volim. Ja u mojoj ekipi sad ne volim da izdvojim ni jednog igrača. Ja kažem, mi smo tim, igramo timski i ne bih izdvajao ni jednog ni tog starijeg igrača. Kažem, prošlo je mnogo, bit ćete naši gosti na svečanoj akademiji. Naravno, pripratit ćemo sve vaše aktivnosti. To ispratiti i verovatno ćemo se ponovo vidjeti u još jednom gostovanju i probat ću, evo, ja sam sad sam došao, malo su zauzeti i poslom članovi uprave i stručnog štaba, tako da ćemo, nadam se, sledeći put doći u većem broju, malo i da kažem, ozvaničimo tih 100 godina kluba koje stvarno, ja sam ponosan što sam u ovoj godini u klubu. Stvarno sam ponosan. I držimo ovo za reč, definitivno. Hvala vam puno na gostovanju ovoga jutra.